Nalazimo se u Zagrebu na mom kampu za predstojeći meč koji će se održati u Poljskoj 16. novembra protiv aktualnog šampiona Fila de Frisa, koji će biti i uskoro i budući, to jest budući prošli. Ništa, završavam kamp ovdje u suštini kao i svaki put. Što bi se reklo, road to KSV, to KSW 100. Ali ništa, tu smo sa Perom, kondicionalnim trenerom, sa kojim radimo ovdje kad dođemo u Zagreb. Radit ćemo danas eksplozivnost, malo ubrzavanja, večeras je sparing, tako da u principu ništa neuobičajeno. Počelo da mi se pričinjava da me neko doziva. Kad smo krenuli raditi skupa? UFC protiv Hila. Neka, UFC protiv Hila, ja mislim, da. Dolazi mi ovo? Je. Kad god sam dolazio, ili ga radili? Ne, bio još UFC, sjećaš. Skupilo se tu. Mislim da je Hill bio prvi meč, nisam siguran. Pa se onda pričao da je izgubio od Kante, pa onda Hill uzeo pojas. Klasična priča. Nakupilo se tu godina, moj dobri prijatelj. Da. Dolazim ja u Zagreb sigurno jedno godina, ali ćemo 7 godina. Šta ste spremili? Šta ste spremili za danas? Malo skokova, uvodna balistika, skokovi i balistika, pliometrija i balistika. Prvo skratko ko da si igraš, mora biti što kraće. Znači sve prvo. Desno, ideš prvo kao to. Ne. Tako ali se poloviš. Znači napraviš tamo, hop, dosta. Kad dodajemo još jedan skok, sad svaki put moraš... Road to KSW 100. Početak ti je gore, sada odavdje moraš ići što brže dolje i onda je bacaš meni, ja hvatam, dobro? Ideš. Kako ga spustim? To, da. Pa, iskreno, mislim da je eksplozivnost stvar više genetska i urođena, a mislim mora da se održava svakako, tako da obzirom da mene odlikuje ta neka, da kažem, snaga i eksplozivnost, trudim se da to održavam s vremena na vreme, mislim, imam kontinuitet kad to radim, uglavnom kad su jaki sparinzi uveče ili specifični treninzi, onda više neka priprema za taj trening bude trening eksplozivnosti, ali obnavljam to u različitim periodima, tako da bitno je, ali opet mislim, kao što sam rekao, da je to više onako urođeno. Lijeva. Pet, a? Da. Let's go! De Vries je rekao da će da me završi u 3 runde. Ja mislim da će biti u 3 runde, ali da će on biti završen. Ali ne sam ambitionom, nego knockout.
To je to, vidimo se večeras u nastavku epizode. Živeli, brate. Ćao. Ležao kući. Ja, moja čerkica mi kapica ostala u ovom duksije. Nisam, Ivana je tražila 100%. On se još iz Beograda, nisam ih provalio da mi učem. To je sreća. Da. Evo. Ovako se teškaši zagrevaju. Jednom je jedan pametan čovjek rekao, lavovi se nikad ne zagrevaju. Zavisi kad bi se lav zagrevao dok jurio antilopu. Antilopa pobeže. On odmah iz mrtve pozicije u sprint. Super je, teško je. S njim nikad ne može biti lakše. Ali guramo nekako, evo već. Ima tu već neki ozbiljan period. Dobro, navikli smo jedno drugo. Pa ja se nadam, najidealniji scenarij je da ga pukne odmah na početku i da ovaj padne i da stvarno ne pokaže šta je sve radio u kampu. Nadam se pobjedi. Mislim, nadam se i verujem da će se Phil definitivno iznenaditi sa ovim Stoletovim izdanjem, tako da ostaje nam samo da sačekamo taj 16. Odlično se stvarno osjećam i baš sam već dugo u kampu, mislim da neki 5 mjeseci već treniram sigurno. Sve sam baš onako uradio školski, dosta rvanja, dosta odbrana, dosta novih ovih nekih tehnika što se tiče ustajanja iz partera, odbrana. Mislim da sam baš dosta napredao u tom segmentu i da sam se nadogradio baš, mislim da će se to u meču baš, da će to baš napraviti razliku u borbi. Bio sam u kontinuitetu, posle našeg prvog meča pre nekih 3 godine. Ja sam od tada odradio 6 mečeva ili 7, tako da stvarno sam prošao iskreno ceo put i nova iskustva, nove stvari sam naučio kroz to vreme, tako da sam, ja mislim, još dodatno i sazreo i nadogradio se i da sam stvarno 3 puta bolji nego prošli put. Tako da eto, stvarno sam zadovoljan kako sve do sada ide i nadam se da će tako ostati do kraja. Imao sam dobre sparing partnere, teške. Uspeli smo da nađemo da ljudi budu približno kao De Vries, 120-130 kg. Tako da je to baš bitno i eto, baš sam zadovoljan iskreno kako ide do sada što se tiče sparinga, 5 rundi. Lepo to izdržavam. Mada ima još fino vremena do meča, mislim još nekih 5 nedelja, tako da će to još dodatno da se podigne na još veći nivo i mislim da će se De Vries definitivno iznenaditi ovog puta, jer prošli put što sam pokazao nije bilo ni upola od onoga što će biti sad. Tako da stvarno nemam neko lažno samopouzdanje, stvarno verujem da će to biti ono pravo ovog puta i nema šta. Spreman sam da to završim jednom za sva vremena. To bi bilo to u ovom uključenju. Nikad nije prelagano, nego sam ja bolji i sve bolji. Ko će prvi? Može, ajmo! Tako je. Pazi se zagovor.
Ili radiš ili se krećeš prvi. To treba, bravo. Minuta do kraja, Darko. Jedemo blizu. Bravo. Sve to su. Može, pripremi. Ide runda, ajmo. Promjena. To je to. Mat! Dobro je to. Ide treća. Uđimo dole, ajmo. Bravo. Bravo, Darko. Aha. Bravo, usta si, bravo. Samo blokiraj ruke da te ne može udarati, tu se uštekaj. Pazi na krucifiks, ne daj to. Tako je. Bravo. Treća gotova, još dvije. Idemo! Ajmo Darko. Tu se uzima titula sad, ove ruke, ajmo! Ajmo! Peta runda ide! Ajmo sad sve od sebe, daj. Sve od sebe, ovo je 2,5 minuta, ajmo! Sve od sebe! I sve mi biće i brune! Bravo! Imam to kondicionalno, samo nekad su mi telo, nekad su mi mišići malo moram i nekada. Znači se vidi koliko je težak. I moram da pazim stanje u žicu je dobro, ali to isto radi, dođe ti faktički do leđa i Da. Mislim, dao sam ja za to, ali kad te čepa u 4. rundi... Da samo treba vikati se, pazi glava dole. Moram tu da držim, da gradim, da me... Znaš, kad udara ovo, miče ga, kreće ga i vidi. Dobro, sve bolje i bolje. Mikset ćemo jebi. Jedino što se ovaj put više si se tukao nego što si... Pa jebi ga, zato što ako se ne slušam, bi me onda karat. Onda me oni jebi ga, ne plaše se udaraca i ulaze ovako oko. Ne, ono, kad sam ti letio noge, upper kad si možda ti pustio na 30%. Ti si ga na 30%. Da si ga pustio full, ja bi ostao. Prvi je pogodio top. Ne, ti si zaustavio njega, da si ga full pustio, ja bi ostao klečit. Ne bi tijelo lotio u noge. Si
mi dao da se popnem gore. Baš sam probao, znaš, kad sam ti svukao da se popnem gore na glavu. To je top, brate, stvarno. Ne bi mi bio samo on dovoljan, baš sjebano. Čestite. Da, ako kaniš pobediti, ne smiješ izgubiti, moraš pripreme odraditi, znači podjednako teško kao što će biti u meču. Eto, to bi preporučio mlađim generacijama. Idemo da pojedemo nešto, verovatno neki biftek, da nadoknadimo izgubljenu snagu. Tako da, to je to za večeras. Sutra nastavljamo sve po planu i programu ispočetka. Ne znam da li biftek i da se naroka mojih ćevapa. Ja ću šta i ti. Uvijek me prati. Meni dati 10 ćevapa. Sirom. I onu pljeskavicu. Salatu mešanu. I one ploške. Stvari, hleb i one okrugli šompir. Pa isto, sam bez salate, bez... Danas mu je moćni dan. Danas mu je moćni dan. Lekar jede salatu u vozu. Danas mu je moćni dan, jede salatu. Leka vozi. Nalazimo te od našeg prijatelja u Starom Kotaru. Vidi ovo. Ajvan, Kajman, Hvala ti, brate. volite. Sad mi je još teže zato što zbog ćerkice, ali šta da se radi, mislim, takav je posao, sva sreća, ja barem, znaš, tu mi je par sati od Beograda, tako da ajde, nekako sam ovdje već i naviknut i mogu da odem i do Beograda, tako da, ajde, može da se podnese, a kad odeš u Ameriku, kad odeš negdje na pripreme dalje, to je onda još veća muka, ali ajde, ovako može da se preživi, što se kaže, ali opet, ja kažem, bolje je ovako da se bavim ovim poslom, uvijek mogu i da odem i imam vremena za sve, nego da sad zamisli da se baviš isto nekim poslom, da moraš da ideš, mislim, da voziš kamion, da ne znam, putuješ, da ne možeš uopšte da se vratiš kući kad hoćeš i to, tako da postoje mnogo teži poslovi, tako da sam zahvalan što mogu da radim ovaj posao koji volim i što imam vremena i mogu da organizujem vreme kako ja želim, tako da je to najveće u principu bogatstvo posla koji radiš. Bitno je da je to nešto što voliš da radiš i onda ti ne padne, da kažem, toliko teško. Počeo sam sad previše sam počeo da filozofiram. Ajde, ovdje sam mjesec dana, jedem jebote bifteke, odmaram, treniram, masiram se, idem, sauna, sve da kažeš, idealno, mislim, teško je, lomiš se, treniraš, boli te sve, ali zamisli da moram da idem da radim na naftnoj bušotini negde, jebote, razumeš, ti poslovi, odvojen si od porodice 5 mjeseci, godinu dana, tako da postoje gori poslovi 300 puta i srećan si što možeš da radiš ovo i da živiš od ovoga. Pošto KSV pravi jubilarni 100. event i moramo ići na snimanje, da snimimo najave, a rekli su da nam treba odeća neka super elegantna. Idemo ovdje do tržnog centra da ja pronađem sebi sako. Pošto sam, nisam planirao da će biti, to jest nisam znao da će biti to snimanje na tu foru, super elegantno, tako da nemam sad stvari, nisam poneo, tako da ću morati da kupim nešto što meni ne pada teško, jel? Da moraš biti i lepo obučen, valjda to ide jedan sa drugim. A neko ja.
Je 54-ka najveća. Meni treba 56-ica. Ovaj bi možda bio... Da mi nije malo mali je. Šta ti kažeš za rukac? Ima? Malo jeste. Čekaj, zove Ivan. Daj. Ne. Ovo mi je skroz preko. Ne. Znaš da nigde ne mogu da nađem. Ovo mi je jedino da mi... Idem da obučem pantalone, ajde. Žena mi je stilist. Do sad je išlo dobro, tako da verujem joj ovaj... Ma odlično je ovo. Sviđa mi se boja, I sve mi je tačno. sviđa mi se kako ti stoji, samo... Eto što ne vidim uživo taj materijal, to me muči. Odličan je, verujem. Ma dobro, sad ću probam na košulju. Na crnu, a? Na crnu košulju. Viš kakav sam ovo shoppinga, nikakav. Nisam ovako uz to, a postaću za jedno 10 godina. Kako etiketa je? Pa vrate, šta sad bolje od ovoga je? Obavili smo nikad brže nabavku što se tiče garderobe. Pogotovo što se tiče odela, mislim, to ja da nađem, to je ravno naučnoj fantastici. Ali obzirom da imamo dobrog ovog modnog dizajnera, moju ženu, vrlo lako smo to završili. Ajde opet, učarajmo tu poziciju. Učarajmo tu poziciju. Kraj. Radno u poziciju. 5 sekundi. Promjena. O, i drugu ruku bolo kupi ovdje. Op. Bravo. Tako je glavi. Tile, brate. Samo tehnički. Joj. Čekaj. Za 5 sekundi. Samo sad ove dve pozicije, ustajanje uz žicu i kad si u žicu, ovaj si dodirnuo ovdje dole pod ustajanje, tako da samo te dve pozicije. U principu žicu. Mislim, to svima treba, pogotovo sad na vreme, drugi. Obzirom da je juče bio jak sparing, ovo je taman za jutarnji, ja mislim. Ovdje opet blizu žici da ti ispuca kuko. Usignaš malo ka sebi i probaj ruku da mu zakočiš. Kako ja kenjam, ko da sam ja defris. Radili smo dosta rvanja svakako. Ja sam sve vreme mislio na defrisa i praktički svo vreme sam se ja negde, da kažeš, spremao za njega, tako da svo vreme radim manje više ta ustajanja, rvanje i nadograđujem tehniku koliko mogu. Ne, za prvi meč totalno je, mislim, bilo je tu, mislim, naravno i rvanje i sparinga i svega, ali daleko je to bilo od ovoga, ovako baš usko vezano baš na njega i da su mi svi posvećeni sparing partneri baš namjenski da ga oponašaju i da rade baš to ono, da pokušaju što on radi. To nije bio slučaj tako kad sam bio u Varšavi, a i nisam imao stvarno 5 rundi tamo s kim da radim. Tako da sad ovdje su meni svi maksimalno usredsređeni na mene i posvećeni i onda nekako sve vreme ga oponašaju i drilujem sve vreme to što on radi. Tako da mislim da ovaj kamp 50 puta bolji od svih do sada kampova i nikad se ovako nisam spremao namjenski za nekog protivnika, da sam pogledao bukvalno 100 puta njegov meč i da ne znam, baš nikad toliko nisam skenirao nekog protivnika i bio
u toj taktici za neki meč kao sad sa njim. Tako da vidjet ćemo, mislim da će se to baš pokazati u meču, da će napraviti baš dobru razliku. Baš jedva čekam da vidim kako će to ići u meču. Jer mislim da smo odradili, ima još vremena, ali mislim da je kamp stvarno odličan. Pa, obzirom da imam, kao što sam rekao, da sam pratio sve njegove mečeve i screenshotovao sam sve neke pozicije u kojima sam bio u najgoroj situaciji, tako da imam par tih pozicija u kojoj sam bio baš nezgodnim pozicije, tako da gledam sada, drilujem iz svih tih pozicija izlaske i da pronalazim rješenja, tako da odradili smo sada već 2 pozicije, odradit ćemo sad i ovu poziciju gdje sam bio u nekom, da kažem, polugardu sa nekim knee shieldom, tako da odradit ćemo sad taj specifični sparing iz ove pozicije i to je to. Evo, pusti ti vreme. Isto sve, da. Ja sam bio ovdje negdje. Može. Kaži. Može. Pačva je natempirana, idemo da vidimo kako je. Joj! Ma šta je to za mene, laganica? Šta je to za jednog momčića? A veriš vreme, brate? Po svemu sudeći 30 sekundi ću izdržati. Pušće. Čekaj, neki ne mogu, brate. Neki mi se malo noge ovo. Ujebem ti. Baš je hladna voda i baš prehladna za mene, pošto ne ulazim baš tako često. Tako da mi je ovo maksimum bio sada, da je malo za koju temperaturu, da je malo veća temperatura, mogo bi više, ali ovo je baš hladno. Za moj ukus trenutno. Daj da vidim ćerku moju. Ćao! Ćao! Ćao, ljubavi moja mala. Sad se Kazina spavala i probudila i... Kazi tata. Tata. Duša moja mala. Hoće da uđe u ekran. Da. Ali ona to više zbog telefona. Kad vidi telefon, upadne u trans. Ćao. Porasla si, jeli? Dok dođem, ima da kaže tata. A sad idemo u streljanu da obavimo kat. Šta se spremili za danas, ništa? Idemo u streljanu, ne znam ni ja zašto. Sad baš dok sam umoran, baš mi se ide. Nećemo ništa najavljivati, samo ćemo ući i rokati. Odlično. Opa! Top. Ajmo malo da gađamo iz raznoraznih oružja. Sad ćemo da vidimo da li će pogoditi centar. Gdje je Ešal najavlji? Ja iz njega ću. Red dot gore ima. Safety on first, što kažu Amerikanci. Ovo mi se sviđa. Možeš ga tu malo... A Shadow, ne volim Shadow, taj mi je nešto... On je više za ova brza možda pucanja, za takmičarski. Da. Ovo mi je više za... Nije baš da nisam upućen.
Sad ćemo da vidimo. Beži to. Odi iza, ti iza. Dobar. To je to. Ne hoćeš. Imaš koji još ovaj? Ma neš me tako. Ne, bilo 36. Da, sad nešto Postavi tamo. pištolj, idemo vidjeti. A pogodio si u crno i sa strane lijevo dole. Da, bez veze. Ja sam ne znam koliko sam imao ovih metaka, 6 mislim. Čekaj da stavimo. Op! Gađam. Ja vidimo. Dobro ti pucaš evo. Dobro. Šta pucam? O, dobar. Dobar. Tu lepo sam izgledao. Snimaj to. Snima! Nije loš. Iskreno nije loš. Ovako će proći i defris isto. Baš lepo ovo sam, baš lepo. Znači. Cool. Nego već si stolja. Ne, njega Kako ovo ne sjećam se. lakše mnogo mi ulazi u ovaj okvir nego... Zato je ovaj novi pištolj. Ovo iz ovog ispucano. Ne u Beogradu. To je bilo u Somboru možda sa, ili u Novom Sadu. CZ Shadow. Dobri stari CZ. Ovo je meni super. Ale težak je. Tiho, no. Ja, kako mu je ovaj kidač lagan. Kako ukidač mu je lagan baš gotovo. Kako mu je? Napravljen je tako Baš je ono- da je mekan. Pipnem ga ono baš opa. To je za Ja sam ga izobašio tamo. nis. Gore si, dizo si gore. Aha. Eto, hvala vam. To je to. Vidimo se. Vidimo se na treningu večeras. Ćao. Ajmo. Ajmo. Levi, desni. Bum, bum. Evo, bravo. Još jednu ćemo ovu rundu po 3 svog. To je to. Znači, Formula 1 se vozi do krajnjih granica, tako i ovo. Večeras je bio jedan dobar stand-up, malo da se rastresemo. Odradili smo, mislim, čvrsto, baš dobro kombinacije. I onda sutra sparing, tako da malo čisto da se telo navikne sutra za jedan dobar sparing od 5 rundi i to je to. Biće to odlično. Radim domaći, gledam Jeffrisa i Duffija.
Gledam šta treba da radim večeras, ponavljam. Ovo ti je izuzetno bitna scena. To će biti fantastično. Biftek smo potrošili, tako da ostaje nam samo piletina. Sam dono bio 2 kile bifteka, znači jelo se bilo dobro, ali sad low budget piletina. Nalazimo se u apartmanu u Zagrebu. Tu smo ja i moj dobri sparing partner ovdje od 7. Tako da neki obrok moramo i sami da napravimo. To jest moram ja da napravim, pošto nemam pojma. Da sam ja imao ove uslove kao on, gdje bi mi bio kraj, znaš ono što kaže. Njegovo je samo da bude dobro od sparingu, moje je sve ostalo. Se kaže, vaše je samo da umrete, naše je sve ostalo. Piletinu sa kikirikijem spremam. To mi je jedno, da kažeš, ne mogu kažemo da je omiljenijih jela, pošto bi volio i drugo, ali samo to sam da napravim. Šalim se, dobra je kikiriki piletina. Uglavnom spremam jela koja se spreme do maks pola sata, 20 minuta. Zavisi od ove, ako je ringla malo jače i bolje, onda može za 20, ako nije, onda pola sata. Ali ovo klasik. Da se propruži sa što manje nekih začina i bez nekih velikih soseva i to je to. U principu da bude, što kažu, clean. Osjećam u vazduhu miris šampionskog pojasa. Ili mi je piletina zagorela nešto jest. Ovo su tajne tehnike velikih majstora tu. Više volim da usitim, lakše mi ovako nego da sečem, ne znam zašto. Tu je dao otac Kalenik. Sada ide bitan deo kako nastaje kikiriki piletina. Sad ćete da vidite. Proces je vrlo jednostavan. Ispržiš piletinu, ubaciš posle uživo neutralna pavlaka, mada to nešto ne volim da stavljam. I onda samo ovo mleko od ovoga, nebitno sojino, bademovo, nebitno. Može i obično, mislim. I onda ubaciš kikiriki puter i to da se samo da se uhvati ta malo gušća masa. To je to u principu. Prosto. A sada povrće. Fantazija. Fantazija. Moramo povrća sa strane da mu da malo final touch. Eto vidite. Bom. Eto viš kako moj sparing partner živi. Izvoli gospodine veliki. Ja, fali soli, sigurno. Leki. Brate, nije loše. Jesti moj. Dao mi neki čovjek divlju domaću boronicu. I baš mi je dao dosta par kilograma. I onda sam ja, pošto da se to ne bi ustajalo, pokvarilo, tako da barem da napravim ovaj pekmez, što ti kažeš, džem. Pokupite. Poslije reći da smo igrali igrice i nismo se spremali. Ma ne kući, ali nemam. Ovo sam uzeo drugara. Podneo sam ga jer Leka je traži.
A deću, nemam kad. Žena bi me ubila. Što smo igrali, onaj kampanju smo igrali, to smo prešli, jebote, u 3 dana. Kaže, ne igra puno. Dobro, to smo baš dali gas malo. Time for class. Mora da se uči, šta ćeš. Čovjek se uči dok je živ. Odu u moju malu sobicu ovdje. Hi, can you hear me? Yep, I can see you, yeah. How are you? Yeah, I'm pretty much busy. I'm here in Zagreb for preparation, and we are filming now something for some trailer for next fight. So this class will be on the YouTube. Vidimo se, završavam čas engleskog i vidimo se na sparingu. Pripremi! Ide! Tu će se već prolomiti. Za sad ne radiš dobro. Leka, probaj ti takedown koji? Double, single. Pripremi. Ide druga runda. Bravo. 20. Bravo. Pod svaku cijenu ne na leđa jebeno. Pola runde je prošlo. Radi, radi. I radi sad kao gori, tako je. Moraš raditi akciju, dati mu prostora malo. Bravo. 2 minute, ajmo, radi. Promjena, ajmo. Ajmo, stole! Biće li u veću nešto, ajmo. Ne daj. Čekaj nas stoji u mječi. Daj sve od sebe sad. Vrijeme! Znači zadnja runda koja će biti najgora moguća. I u meču i tu. Ova se broji sad. Znali smo da nas čeka ovakav kamp. Ne, nema druge. Idemo, 5. runda, ajmo. Poveži.
Tako je, ne ostaješ. Sađeno! Odlično. Ajmo Jos. Daj nam tu 5 rundi. Tako je, daj nam tu 5 rundi. Nemoj sad odustati. Bravo! Gore ruke. Tako je, noge, da, noge. Ne ruke, na nogama ga iscimaju. Kreći lijevo, da, o, bravo Darko, to. Bravo Darko, bravo. Vrijeme. To je to. Bio si umoran, ali si dao sve od sebe i dobar sparing na kraju. Daš prostora da radi. Mislim, jebi ga. Ovako bar može probati. Spužno da bi se napunila, mora se sjediti do kraja. Nisam toliko izbjegavao klinč, prihvatio sam ga dosta. Da. I u njemu nisi... Lakše mi je bilo da prihvatim klinč nego si Da. klasično. Ali vidiš voljni moment. Ako možeš u 5. rundi to, a ti se od prve da što se nije dalo, bio si umoran i onda ti je bilo, smor ti je bio. Pa zadovoljan sam s time kakav je došao tu, napravio je dobre pripreme u Beogradu i u Novom Sadu, kod ekipe došao je puno spremniji ovaj puta tu, a za prvi mječ se on spremao u Poljskoj, tako da nisam tu bio uključen uopće i mislim, siguran sam da je sad puno spremniji. Puno spremniji sada i radimo baš specifično, normalno za ovog protivnika za kojeg ne moraš biti Nikola Tesla da bi otkrio šta trebaš raditi za njega i mislim da imamo odgovore na neka pitanja. Da je protivnik nezgodan, to znamo. Kamp je abnormalno težak jer jednostavno mora biti takav da bi se pripremio za takvog protivnika. Ima puno klinča sa teškim ljudima, ima puno izvlačenja iz nepovoljnih situacija. Tako da težak je kamp za Darka i ne voli to raditi, ali mora to raditi jer to ga čeka u meču i užasno. I 5 rundi je meč, tako da je 5 rundi i svaki sparing i dosta je to naporno i teško, ali evo, za sada je sve ide u dobrom smjeru. Čim dobije malo prostora uspije se izvlačiti, problem je kad je partner, odnosno Joso ili Leka kad su pasivni kao gornji. Tu je teško jer onda ne daješ normalno ni malo prostora za neki akciju donjem, u ovom slučaju Darku, ali kad krenu udarat, kad mu daju malo prostora, tu se već uspijeva izvući. Tako da tu sve ovisi kako će isto, naravno to nam je plan C, to uopće nije ideja da budemo na leđima. Ali ako opet budemo, pitanje je koliko će dozvoljavati tamo Poljaci, suci, koliko će dozvoljavati pasivan top game ovome De Vriesu. Ako će ga tjera da radi, to Darku daje mogućnost akcije neka. Ako će biti pasivan gore ko valjak, samo ležati i držati poziciju, to će biti otegotna okolnost, ali spremamo se za sve te varijante, tako da uvjeren sam da ćemo biti dobro spremni. Pa mislim da u Europi nema većeg šoa, KSV 100, uvjeren sam da će to biti spektakl neviđen, siguran sam i radujem se što ćemo biti dio toga, te priče. I normalno, ko main event je Mamed Kalidov, koji se također bori za titulu protiv Bartošinskog. Mi smo ko main event i mislim velika čast, privilegija da to uopće bude i to je to, 2 teškaša, 2 ponajbolja teškaša Europe će se sučeliti taj dan i bolji će odnijeti pojasa, mi vjerujemo da je to Darko. Pa to.
Nemam snage i bilo što da kažem. Stačiš, ako hoćeš pojas, moraš tako. Sa Stoleta sam prezadovoljan, a ja mogu točno 2,5 minute. Ali lijepo radimo sparinge, tempirali smo sve kako treba. Mijenjamo se ja lika na pola i taman je onako kako mi treba. Gledao sam prvi meč, De Vries je definitivno nametnuo svoju taktiku. I naravno, ko nametne svoju taktiku u borbi, taj uvijek je pobjedi. Ja mislim da će Stole sad ovaj put to napraviti. Da mu neće upaliti, da ga ruši onako i to. Zato sam ja ovdje. Da, već drugi sparing već se puno bolje brani nego prvi. A vjerujem do kad je inače 16. jel? Mislim da će do 16. to biti top. Pa ja sad imam momentalno 132. Jer nastupam na nekakvom prvenstvu, pa bi treba, inače imamo oko 135. Sad ne znam koliko, De Vries ima 133, 4 isto, koliko ja mislim, u slobodno vrijeme. Ljudi, ovo je bio dio mog kampa, priprema za šampionski pojas i za borbu protiv Phil De Vriesa. Tako da nadam se da ste uživali. Vidjeli ste kroz šta sve smo prošli, a to je bio samo mali delić. I vidimo se u Glivicama. Budite spremni za novog šampiona.